te želim da odmah čestitam svim najboljim radnicima koji su sada ovde prisutni za postignute rezultate u ovoj godini i verujem da će u narednom periodu i dalje biti primer kako se radi, kako se poštuje Tigar, kako se voli Tigar, da svi mi ostali koji smo ovde u Tigru nastavimo isti put. Sigurno da je proteklih deseta godina bilo dosta turbulentno vreme kada se Tigar spašavao od sigurnog stečaja i brisanja sa privrednog sistema Srbije. Uspeli smo zajedno i sindikat i rukovodstvo i svi zaposleni da u prethodnom periodu spasimo našu firmu. U periodu unazad nekoliko godina, od kako je došao direktor Vladimir Ilić, sada predsednik nadzornog odbora, Tigar se vraća sa svima nama zajedno, i sa sindikatom, i sa rukovodstvom, na staze koje je nekad bilo. Ovi rezultati koji su postignuti u prošloj godini i u ovoj godini govore da Tigar može da bude i bespotrebno je i bez ikakvog razloga došao u ovu situaciju u kojoj se sada nalazimo, a to znači Tigar nije zaslužio UPPR i to je bilo sasvim strano od Tigra, ali nažalost desilo se šta se desilo. Uspeli smo svi zajedno da na neki način privolimo državu, Ministarstvo privrede, Vladu Republike Srbije, da svi zajedno pokažemo da Tigar može da bude uspešna kompanija, da bude prezent ovog kraja i da se Vlada Srbije sa pomaganjima i sa razumevanjem prema nama pomogne, očuva nas, a mi smo, verujem da smo uprkos pandemiji koja je prošle godine u svetu, a i u Srbiji mnoge firme zatvorila, pokazali da u prošloj godini smo prebrodili sve moguće krize, a u ovoj godini beležimo daleko bolje rezultate u odnosu na prošlu godinu, bez obzira na i dalje prisutnu pandemiju. To je vredno poštovanja i država Srbija, na čelu sa Vladom i Ministarstvom privrede, ume da ceni i poštuje.